Ćao društvo, dobrodošli na Red TV. Ja sam Andreja, a vi gledate 5 grama Instagrama. Za početak, pripremila sam vam par fotografija. Hajde da pogledamo fotografije zanimljivih činjenica. Obožavam da gledam te činjenice, uvek možemo da naučimo nešto novo. A sada, hajde da pogledamo kako nastaju najzanimljivije fotografije na Instagramu. I used to be so beautiful, now look at me. Nakon ovih divnih klipova kako nastaju prelepe fotografije sa Instagrama, hajde malo da pređemo na modu i da pogledamo kako izgledaju najpoznatije manekenke na modnoj bisti. Meni ovakvi klipovi uvek zabave. A hajde sada da pogledamo šta sam vam ja to dalje pripremila. Marta i Milena, dve influencerke, youtuberke, tiktokerke, svakodnevno nam snimaju neke od zanimljivih klipova gde se mi devojke najviše pronalazimo. Ja sam mislila ako hoćeš malo do mene, sam sam kući. ŠBMU situacija. Dobro, imaš mu pretuši. Šta bi Milena rekla situacija? Ostavila mi je spisak, ona zna da sam ja nesposobna sama da odlučam, tako da mi je ostavila, čekaj, notes. Aha, u slučaju da te vodi kući, da si pala, što mi ono, hoće da te vodi kući, čekaj. Daj, sestro, slatka, da ti pročitam u šolju, da viš ti šta tebe čeka. Kaže, ljubav
Ne. To sam mogla ja i bez šolje, ti kažem. E, ajde ti čuti, ovo je viša sila. Šolje iz koje piš kafu je svetinja. Jo, stvarno? Daj vidim, će se pojaviti neki princ uskoro. Pa ta, nazire se neka crna silueta. Crna silueta u šolji crne kafe, ma šta kažeš? Slušaj, vidim ovdje na strani večne sreće kad se tri put okrene i lupi od ozdo slovo H. Što to znači? Da ćeš večnu sreću naći ako pratiš onoga sa slovom H. Ko bi to mogao da bude? Da nisam slučajno Hermione. Kako si samo to zaključila? Sva sam se naježila, si videla viša sila. Svaka čast za trud i ideje, devojke. A još jedna tema gdje će se sve devojke oduševiti jeste to da je gotova knjiga trećeg dela, 3 metra iznad neba, a na sve to snima se i treći deo filma. Ja se ahivo quedando como un pececillo suplicando que te morre. Pero inevitablemente... De repente ocurre, algo se acciona y en ese momento sabes que las cosas van a cambiar. ¿Qué quieres que hagamos mañana? Escaparnos. Estas chicas son increíbles, tío. Sí. Tenemos que estar a la altura. Y aunque no quisieran verlo... Jin, una que hace lo que le da la gana y que no le da explicaciones a nadie. ¿Qué tal una cita? ¿Qué tal una pelea? Vamos en serio, entonces. Yo desde el principio, chato. Vidjeli smo prvi i drugi deo, malo da se podsjetimo i da željno iščekujemo sljedeći deo. A Milan Stijović, influencer i tiktoker, snimio je klip na temu ovog hladnog vremena kada svi sedimo u kući i kako mi volimo da kažemo, žderemo po ceo dan. Znate šta? Ovo je kurac. Ima da žderem, ko stoketina. Da se usvinjim. Jebem ti brjava život. Ja kao tu nešto gladujem, dijetice, vamo tamo, levo, desno. Zašta bre? Sam ko list na vetru. Sam na ovom svetu. Neću. Ima da žderem, nek budem sam, ali bar ću budem srećan. Ajde bre, dosta je bilo više. Neću ovako najavu. Ajmo sad svi. Najgore što imate dedete, ono što će vas ugojiti u daske, svi to da su uzeli dedete. Kad mi kažu debel si, mršav si, šta ćeš bre? Me ti hraniš? Odjebi bre. Šta tebe briga, da li sam ja mršav, da li sam ja debel? Ako se nekome ne sviđa, što sam mršav ili debel? Produži dalje, ono. Znači, slobodno me rani, bukvalno. Tako da, od danas sam Sminja i jebem se za sve. Probajte vi, verujte mi. 21. vek, 2020. Znači 21. Hajde bre da uvedemo u modu malo debljinu. Dosta je bilo, svi se zatežemo, utežemo. Hajde samo opustimo stomačine. Novi trend. Ja totalno podržavam ovaj njegov trend i posle emisije idem odmah da jedem. A sada da pogledamo najzanimljivije klipove sa Instagrama. Fudbaleri Borusije iz Magenta-Glabaha i Reala odigrali su nerešeno 2-2 u meču drugog kola. Fudbaleri Borusije iz Magenta-Glabaha i Reala odigrali su nerešeno 2-2 u meču. Hey! What are you doing? Thank you. Nadam se da ste uživali u emisiji i da ćete da poštujete ovaj novi trend, a to je da jedemo sve po ceo dan. Do sljedeće emisije, ćaos!